Pressing. Pressing. 9:05, dragi slušalci, dobar dan. Čekali smo i dočekali. Doktor Dragan Kostić, direktor Slobodne zone je ovde. Gospodine Kostiću, dobro jutro. Dobro jutro. Moram odmah da kažem da ste prvi put ovde, da se do sada na ovakav način nismo, da tako kažem, viđali i razgovarali, ali je za nas, pre svega kao Pirotski radio, veoma značajno da ugostimo jednog od ljudi koji je, sad ću malo pretjerujem, ali svesno s obzirom da se znamo dosta dugo, koji je možda po onome što je uradio najpoznatiji Piroćanac u ovom trenutku. Prošle godine smo vas i izabrali za Piroćanca godine. Izuzetno harizmatična ličnost, čovjek koji je rastao, da tako kažem, iz godine u godinu, kao i Slobodna zona, i napravio odlične rezultate, tako da ste u ovom trenutku jedan od Piroćanaca koga znaju širom Evrope, koji, kako se to kaže, ulazi bez kucanja bilo gde, gde su značajne institucije, i koji svojim radom doprinosi da Pirot ima neku svoju poziciju. Vi na ovo odgovarate? Pa, malo mi je neprijatno. Hvala vam, to ste vi. Hvala vam, da, hvala vam. Recimo, u svakom slučaju, ja se jako trudim da ono što radim, radim dobro, a imam motivaciju da to radim. Tako je sad, dobro je da se to oceni i šire. Odrasli smo, da tako kažem, zajedno. Porodice su nam bile bliske, tako da znamo životna, da tako kažem, neka životna opredeljenja i način razmišljanja. Svuda gde idemo, mi smo prvo Piroćanci, ili tako? Tako je, i zato se trudimo ovde da radimo i nešto da napravimo u ovoj sredini. To neko porodično vaspitanje, pripadnost ovom gradu, ovim ljudima, je nasledstvo. Vaš otac je bio izuzetno cenjen kao čovek, majka takođe, i sve to na neki način se naslanja na toj nekoj porodičnoj. Sve potiče iz porodice, i pripadnost, i odnost, i vaspitanje, i ne izlazim iz teme, sve ovo ne pitam slučajno. Da, svakako, ja isto mislim, i ovo što kažemo, koji smo već stariji ljudi, kažemo, mi smo stari Piroćanci, a u stvari to se ne odnosi na naše godine, odnosi se na naš odnos prema Pirotu, na naš odnos prema uopšte ovoj i tu regionu, i Staroj planini, i svemu ovome, i Nišavi, i Keju, na kome smo odrasli, i prvi put igrali Sansa, posle Preferans i tako. Vi ste tradicionalista i još jednoj stvari, vašeg oca su znali po belom Volkswagenu. Malo pre sam stajao na prozoru i čekao vas. Vi ste tim istim Volkswagenom došli. Je to neko poštovanje prošlosti? Pa jeste, jeste. To je 67. godište Buva. Da. Ovako, retko je u voznom stanju takvih automobila. Pa eto, imam neku volju da... On u stvari ne traži nikakvo sređivanje. To je veoma izdržljiv automobil. Malo mu treba dati, a on... I vozite se. Kako da ne, vozim se njime, da. Da. Za početak, s obzirom da niste čovjek koji voli mnogo se eksponira, pojavljujete se samo onda kad mora, da tako kažem, s obzirom na događaje, ima vas, slikaju vas, i skoro sam video vi, Toma Nikolić, Turska, Prirodna komora i tako dalje. Ali ja hoću da sad otvorimo, ovaj radio sluša da jedan krug Piroćanaca koji naravno želi informacije. Pa ću vas zamoliti malo, sasvim kratko o sebi, da kažete koju reč, uz napomenu da ste doktorirali, da ste sada doktor nauka. Vaša uzlazna putanja. Pa dobro, ja sam, što kažu, poteku u Pirotu, završio ovde gimnaziju, završio građevinski fakultet, posle toga bio stipendista Tigra, počeo da radim u Tigru kao prvi građevinski inženjer. Radio u operativi 5 godina, građevinsko je stekao iskustva tu malo s ljudima, iz jednog ambijenta u kome ja nisam bio prirodno, nisam baš bio prirodni građevina, za doniđerim što kažu, ali onda sam upoznao taj svet i te ljude i veoma to cenim, taj posao. Posle toga radio investicijama Tigra, jedna od investicijnih poslova Tigra bilo je formiranje Slobodne zone, onda sam pre 17 godina, 18, dobio zadatak iz Tigra da formiram Slobodnu zonu. Evo, prošlo je toliko vremena sad kad se pogleda, i umeđu vremenu sam se edukovao iz te oblasti, iz oblasti slobodnih zona, magistrirao na temi slobodnih zona, doktorirao na temi slobodnih zona, i umeđu vremenu svake godine sam najmanje po 5 naučnih radova pisao koji su objavljeni u naučnim časopisima i koji se tiču teme slobodnih zona. Moram da priznam da je to jedna uska tema koju niko nije toliko mnogo obrađivao u Srbiji, tako da sam imao široko polje rada. Mogao sam da se tome posvetim na pravi način.
E, to je moje pitanje. Kada su slobodne zone počinjale, vi ste imali neku očiglednu viziju da ste razumeli? Ruku na srce. I vi ste čuli, ja sam čuo da je bilo priča da to nema budućnost, ne znam, Evropska unija, kidaju se granici i tako dalje. Ali dok su ljudi to pričali, vi ste napredovali zajedno sa slobodnim zonama. Pa je ovako, kod nas jeste bio problem. Je da tako? Da, u jednom trenutku je ekonomska javnost Srbije bila protiv slobodnih zona. Mi smo, ja sam zatekao stanje u to vreme da je bilo 15 slobodnih zona od tih, znači te 96. 7. godine kad smo formirali zonu, bilo je 15 slobodnih zona, od toga jedno bila proizvodna, znači nije bio taj koncept. U međuvremenu sam putovao po svetu, onda sam video da treba da se edukujem, magistrirao, znači doktorirao na tome i dakle, radio na sebi. U stvari ja sam sam sebe ubedio. Jeste osjećali potrebu da ponekada, izvinite, ste se sretali sa nekim stvarima koje je trebalo znati dobro da bi se izašlo? Pa jeste, kako da ne, prvo što je trebalo znati to je bio jezik, onda u svetu i samu materiju, suštinu slobodnih zona. I same materije, kada sam u svetu video da kako to uspeva, onda sam sam sebi rekao da to moramo na neki način objasniti i onima koji vode ekonomsku politiku u Srbiji. Sećam se davne godine, da li je to bila 2000, 2001. godina, sadašnji ministar financija je bio u to vreme guverner Narodne banke. I onda je on tu bio, našli se tu u kafiću kod Miće Ovce i onako mene upoznali s njim i ja ga pitao kako može da pomogne da se koncept slobodne zone u Srbiji shvati onako kako se shvata u svetu. I onda je on tu meni malo tad još tad dao neke savete, ministar financija je bio naš Piroćanac Đelić. I moram da kažem da on tad nije imao razumevanja slobodne zone. Đelić, Dinkić imao. Onda smo morali mukotrpno da dokazujemo mi iz slobodnih zona da je taj put pravi, da u svetu slobodne zone uspevaju. Pa sam onda krenuo da to i sam sebe do kraja ubedim time što ću da izučavam tu materiju. Radeći doktorat i doktorski rad, posle toga sam napisao knjigu o slobodnim zonama, ubedio sam sebe, a posle toga i druge u Srbiji, da je taj koncept veoma, veoma uspešan u svetu. I rezultati to i pokazuju. U ovom trenutku, kada sam ja tad počeo da se time bavim, bilo je nekde oko 700-800 zona u svetu. U ovom trenutku ima 10.000 slobodnih zona. 25% svetskog prometa ide preko slobodnih zona. To je nešto što su fakti koje sam ja i dokazao normalno izučavajući tu materiju. Posle toga... Samo tu da vas prekinem. Putovali ste, mnogo putujete. Koji model, šta vam se od tih svetskih slobodnih zona, koji model vam je bio najbliži, odnosno na kom modelu ste pokušavali da se i vi podižete, ali i da našu zonu podižete? Upravo je taj model koji sam ja razradio u mojoj doktorskoj disertaciji, to se zove simbioza industrijskog parka slobodne zone. To su savremene export processing slobodne zone namenjene izvozu, ali pre svega proizvodne. To je rezultiralo time da sam jedan član radne grupe 2005. godine za donošenje novog zakona o zonama i da sam baš te ideje i uspeo da u radnoj grupi na neki način dovedem do realizacije. Da li je to bio prvi proboj ozbiljniji? To je bio prvi proboj, zato što smo te 2006. godine usvojili zakon o zonama, ukinuli neproizvodne zone, 11 njih, i ostavili samo 4 proizvodne, 3 u Vojvodini i Pirot. Tako da smo se okrenuli, ceo koncept slobodne zone Srbije se tada okrenuo izvoznim proizvodnim slobodnim zonama, koji su isto vreme industrijski parkovi. Mi smo ceo taj koncept u Pirotu primenjivali sve ovo vreme. Ali vi ste bili preteča, Pirot je bio preteča i uvek kad smo čitali negde ili kad je neko davao nekakvu izjavu, uvek je govorio Pirotska slobodna zona, Dragan Kostić. Zato što sam se ja time najviše i bavio i u svakom slučaju najviše se borio u Beogradu, pošto je privredne komore gde sam godinama predsednik grupacije slobodnih zona, pa onda u Ministarstvu financija. U poslednje vreme mi smo informirali upravu za slobodne zone 2008. godine, ja sam savjetnik u upravi. Znači, profesionalno se bavim baš tom problematikom i, kažem, nije se mnogo ljudi u Srbiji bavilo time, tako da sam imao široko polje rada, ali uspeo sam i da tu, čini mi se, nametnem tu ideju na neki način i da ona bude prihvaćena u ekonomskim krugovima Srbije, koji su bili protiv slobodne zone. Da li, ovo će biti krupna reč, ali je tako, da li je vaše učenje o slobodnim zonama sada nešto što je kriterijum za vladu Srbije?
Pa u svakom slučaju... Ili vaša filozofija, da, ili oni, vaš pristup. Svi moji radovi i naučni koji se objavljuju su na neki način ubačeni i oni su poslužili za dve stvari. Poslužili su da budu korišćeni u upravi za slobodne zone i da, da budu korišćeni u Srbiji sada za koncept koji se ovog trenutka razvija. Reći ću vam dok je on stigao u Srbiji. Uh-huh. A s druge strane, bile su te iste, su bile osnov, svi ti moji radovi su bili osnov u stvari za napredovanje slobodne zone Pirot. Uh-huh. Tako da su oni kao moje originalna dela bili korišćeni u svim našim propagandnim aktivnostima, u svim našim poslovnim aktivnostima u zoni i mi smo jednostavno tim putem išli. To sam ja normalno izučavajući, a i videći u svetu, na svim skupovima o slobodnim zonama, ja mogu da kažem neskromno, da poznajem u svetu sve ljude koji se bave slobodnim zonama i koji su imena u svetu oko slobodnih zona. To sam rekao u najavi, da? Tako da je to dosta, dosta važno, da držimo korak sa svetom. E sad moram da vas pitam, ja to sad zovem vašim učenjem, vašom filozofijom, vašim naučnim pristupom postojanju i razvoju slobodnih zona. Vi ste sad to trebalo je pokazati na primjeru. Koliko je bilo teško da ovde na našem pirotskom prostoru Dragan Kostić napravi slobodnu zonu po svojim saznanjima, po svojim naučnim vrednostima i koliko je, u kojoj meri to kasnije bila dobra prilika da slobodne zone počnu da niču po Srbiji. Pa evo vidite, ipak je trebalo 15 godina da se to napravi. Nije to, za sve potrebno vreme. Da, to nije čarobni štapić, niti je slobodna zona čarobni štapić. Mi smo često govorili na jedan pravi način o tome, promovišiću ideju slobodnih zona. Ali to, slobodne zone nisu čarobni štapić, evo mi to možemo da vidimo na primjeru sada novo osnovanih slobodnih zona koje neke uspevaju u Srbiji, neke ne. Ali je to jedan sistem. Vi na jednom mestu skupite sve pogodnosti koje daje država, koje daje grad i koje daje znači lokalna samouprava, mislim, i koje daje samo preuzeće za upravljanje slobodnom zonom. Znači, sve ono što Srbija daje u stvaranju pogodnosti za privlačenje direktnih investicija ili za olakšanje poslovanja, što smo imali kod Tigra, gde smo mi vršili, u suštini postojećim kompanijama vrši olakšanje poslovanja i Tigra ADU i Tigra Tiresu, jer to je olakšanje poslovanja, a koje je omogućilo da recimo sada dođe i do nove investicije, ne samo to, ne samo rad u slobodnoj zoni normalno, ali deo te slike, deo tog mozaika je i to. Znači, na jednom mestu, u ograđenom prostoru, vi pružite sve mogućnosti i normalno to promovišete sa željom da olakšate poslovanje i privučite... Sad ću vas pitati na drugačiji način. To je Dragan Kostić i Pirotska slobodna zona. A koliko je sad dalje Draganu Kostiću kao čoveku koji je u srpskim relacijama imao svoje značajno mesto, bilo teško da svoju nauku proširi na druge slobodne zone, odnosno na koji način su funkcionisale zone Subotica, da ne nabrajam gde sve, i koliko ste vi uložili truda da svoj model, da vaš model primenjuju tamo. Mi kad smo imali 2006. Širim sad to na srpske vrednosti. 2006. godine smo ostavili 4 zone. Subotica, Zrenjanin, Novi Sad i Pirot. Posle toga mi sad imamo opet 11 slobodnih zona. Učestvovao sam u stvaranju svih. Znači, učestvovao sam kao sastavnik u stvaranju i Užica, i slobodne zone Užica, i slobodne zone Kragujevac, gde je Fiat. Otvorili smo, treba počnu da rade Svilanec, Smederevo i Kruševac. Niš smo otvorili, koja treba da počne da rade, to je sve rađeno pretprošle i prošle godine. Učestvovao sam u stvaranju svih. Neće one biti sve isto uspešne, ali je data šansa onim lokalnim samoupravama ili preduzetnicima koji su imali potrebu da traže slobodnu zonu od vlade Republike Srbije, ona je, vlada je njima izašla u susret. Oni imaju 2 godine rok, znači to nije nešto što traje večno, oni imaju 2 godine rok da pokažu da li mogu da rade, da li su privukli investicije, ima kriterijumi, zna se koliko treba da privuku investicije, koliko uposlenosti, da bi one mogle da opstanu kao zone. Ja već sad vidim da neki od njih vjerojatno neće, ali ćemo, u vremenu se pojavljuju i nove lokacije i nove želje za slobodnim zonama. Ono što je takođe deo modela bilo, što ste vi, Vlajan Vasić, razumeli, to je da krenete zajedno. I da li to sada počinju da koriste i drugi? Prvo, da, svuda sam savjetovao gde se formiralo preduzeće za upravljanje slobodnom zonom, ja sam savjetovao da nema istaknutog većinskog vlasnika, u stvari da lokalna samouprava ne treba da bude većinski vlasnik slobodne zone. Međutim, na primjeru Pirota, mi smo počeli kad smo formirali 96. godine slobodnu zonu, opština Pirot je imala 1,5% akcija. Posle toga njihove akcije se kreću time što su davali podršku slobodnoj zoni, ulagali u nju, akcije su povećane na blizu 14% u ovom trenutku.
To se vratilo akcionarima. Zato što smo mi kroz vreme kada smo postali, moram kažem da smo postavili čak, uvek pozitivno. Čak je prihodovala opština. Tako je. Kada smo, mi smo godinama, nisu to veliki bili dobici, tako da kada nisu bili veliki, u jednom trenutku se reinvestiralo u slobodnu zonu, pa smo gradili puteve, ograde, sređivali sebe i tako dalje, pa kancelarije i ostalo, a s druge strane gradili magacine, gradili proizvodne prostore u kojima iznajmljamo malim i srednjim preduzećima, onda smo u jednom trenutku počeli da delimo i dividendu. Tako da se sva ta ulaganja na neki način su se vratila svim našim ulagačima i moram da kažem da je ključnu ulogu svemu tomu igrao Tigar AD, koji je znači 75% vlasnik u ovom trenutku, koji je davao podršku razvoju slobodne zone na pravi način. E sad moram da vas pitam paralelno, pitam Dragan Kostić, Slobodna zona Pirot, i pitam Dragan Kostić, Srbija. U kojoj meri ovo o čemu vi pričate išlo dobro u drugim slobodnim zonama i koliko je trebalo vremena, truda da ih ubeđujete, ljudi, idite ovakvim načinom? Pa mi smo im rekli kakav način se ide, ali ne primenjuju svi. Evo, mislim da dobro Užice to radi, ima ozbiljne kompanije u granicama. Subotica? Subotica fantastično radi. Subotica ima i tu lokaciju koju mi možemo samo da sanjamo, ali Subotica recimo nema ono što imamo u Pirotu, mi imamo lokalne postice. Zato i mora tako. Zato slobodne zone instrument regionalnog razvoja. Zato što je veoma ključno da lokalna samouprava oceni koje postice treba da daje investitorima u granicama zone. Ovde u Pirotu lokalna samouprava to odlično dozvoljava. U te detalje kasnije ćete dati jednu ličnu kartu toga zbog čega to uspeva, ali hoću još da imamo taj uvodni deo. Dakle, Subotica, da li oni imaju taj model? Subotica nema model podrške opština, ali imaju nešto drugo, ima autoput, gas i blizinu zapadnom delu Evropske unije, tako da mnoge investicije mi smo proučavali. Primili smo ovde ogroman broj potencijalnih investitora. Neke nam je dovodila Sijepa, to je država, neke smo dovodili same, neke smo sretali u inostranstvu. I o tome ćemo. Koji su preduslovi? Sad, ne može svako da to. Koji su nekakvi osnovni preduslovi da se negde, da li geografski položaj, blizina granice, blizina koridora, dobra privreda, odnosno, kakav je vaš savjet? Gde treba otvarati slobodne zone koje će opstati? Slobodne zone treba otvarati svuda ukoliko one donose rezultat. Slobodna zona u Subotici ima tu stvarno... Kad neko otvara slobodnu zonu, nije siguran rezultat. Evo, mi smo imali primer Svarovskog, recimo. Mi smo se strašno potrudili da Svarovski dođe u Pirot. Imali divnu prezentaciju. Dolazi vlasnik Svarovskog dva puta. Na kraju je odlučio da ode u Suboticu. Ja ne mogu da zamerim njima. A vi ste ga doveli. Ali mi smo, ne, doveli ga Sijepa, pa je on imao više kontakta. Ali u svakom slučaju, mi smo se mnogo potrudili. Rekli smo mu, sve ono što opština daje, svi opštinski porezi nula. Od skora je opština daje ko zaposli više od 200 radnika da deo poreza ne plaća. To je jedinstveno, da vam kažem, to u Srbiji nema. Mi moramo, ipak, stalno pričamo o tome kako Pirot ima divan položaj. Pirot, nažalost, ne može da se podići odličnim položajem u Srbiji. Sve dok nema autoput. To je juče Vlajan Vasić rekao, ne, koridor ne, gasovod ne, tako je. Kad ima i gas i autoput, onda će i ono što planiramo da radimo, intermodalni terminal u oblasti, znači visoke tehnologije u logistici, u transportu, za uslugu korisnicima zone, a i za uslugu svima koji provoze robe koridorom 10, i kada ima šta da ponudi na pravi način, onda možda te distancije da ne budu. Inače ovako, vi se vidio, psihologija velikih investitora ipak nekako je okrenuta da budu bliže zapadnoj Evropi. Normalno se Svarovski odlučio za Suboticu, on je iz Austrije, matična kuća u Austriji. U Subotici dobio pogodnosti slobodne zone, dobio je nešto pogodnosti kod zemljišta, ali nije dobio poreske olakšice u opštinski. Mi smo to nudili, ali jako smo to nudili, nije bilo dovoljno. Znači, neke druge stvari su njemu bile značajnije da se ono predeli za drugu lokaciju. Dobro, evo stigli smo od toga da kažete šta sve nudite. Šta investitor, proizvođač, čovjek od biznisa, kada dođe kod vas, kako ga... Pa je ovako, prvo nudimo zakon o slobodnim zonama koji kaže za uvoz i izvozne poslove nema plaćanja PDV-a u granicama zone i nema plaćanja carina. Moram da priznam da sad u ovom trenutku to nisu najveće pogodnosti slobodne zone, zato što su carine prema Evropskoj uniji skoro nula. Znači, one su potpuno smanjene zbog primene sporazuma i pripreme za ulazak u Evropsku uniju.
ali zato je slobodna zona atraktivna za sva druga tržišta. Znači, nema carine prema ostatku sveta. Mi sad postupamo kao da se nalazimo u Evropskoj uniji. Tako da čuvena priča, kad se uđe u Evropsku uniju, onda neće biti zona potpuno to netočna. To je čak suprotno od toga. Apsolutno je suprotno. Evo u kom smislu. Znači, više od 250 zona postoji u svetu, u Evropi, 10.000 u svetu, 250 u Evropi. Mi smo izučavali kako one rade. Sada kada smo dobili da smo 41. zona u svetu od Financial Timesa, videli smo ispred nas tri poljske zone. Mi smo odmah otišli u Poljsku da vidimo i da razgovaramo šta oni se nalaze u Evropskoj uniji, a bolje su pozicionirali od nas koji sada primenjujemo neke poreske olakšice koje Evropska unija ne dozvoljava. Šta su oni to uradili? Znači, mi imamo proaktivan stav. Tog momenta smo otišli u Katovici i razgovarao s ljudima, kažem, zašto? Šta ste vi to ponudili? I sad znam kako oni u Evropskoj uniji mogu da imaju bolju zonu, a mi od nas koji nismo u Evropskoj uniji. Da se vratimo na pogodnosti, možemo ovome kasnije. Znači, druga vrsta pogodnosti je pogodnosti koje da grad Pirot i tu smo mi jedinstveni. Vidim da će nas sad kopirati i neki drugi gradovi zato što upravo za slobodne zone da nabrojimo, to malo prije sam vas prekinuo. Znači, svi porezi za izgradnju objekata opštinski su nula. Kada želite da odete da gradite neki proizvodni objekat u granicama slobodne zone, od prve takse na šalteru pa sve do poslednjih plaćanja sve je nula. Sve je oslobođeno, znači, prilikom dobijanja građevinske dozvole i prilikom izgradnje objekata, opštinski porezi su nula. To je broj jedan. Broj dva je kada izgradite objekat, dobijete upotrebnu dozvolu, 5 godina grad se odriče poreza za eksploataciju tog objekta. To je ona čuvena naknada za korišćenje gradskog građevinskog zemljišta koja je, mislim, najveći trošak. Imate 50% cene smeća da je beneficija, da se manje plaća i tako prilikom eksploatacije objekata puno različitih opštinskih pogodnosti na 5 godina. I skoro ova najnovija koja je donešena, da ko zaposli više od 200 radnika, znači opštinski porez, ko zaposli više od 200 radnika, da će mu se porez na plate smanjiti za 30%. On je porez na plate koji ide kao prihod opštine. I sad vidite, to je u stvari ono da li je starije koka ili jaje i to je čuvena priča koju uvijek sam u ministarstvima koje su se bunile i člunima koji su se bunili koji kažu, a zašto bi se mi odrekli poreza? A onda mi njih pitamo, a da li vi na zelenoj livadi ovoj praznoj koju gledamo i ubirate neki porez? Imate li nekoga pa dozimate porez? I ona kaže, pa da, pa mi nemamo niko. Pa vi se odreknite toga što nemate, tako što ćete reći ko dođe i uposli ljude, e onda mi njemu ne dajemo, 30% ga oslobađamo, ali 70% će ostati nama, koje sada nemamo. Tako. I to je u stvari suština koncepta slobodnih zona, da se vi odričite nečega što nemate, da kad ljudi dođu i počnu da rade, onda počinje PDV, prihod države tako što oni potroše svoju platu u okruženju, tada počinju opštinski prihodi zato što iz dela plate se izdvajaju i u stvari cela suština je da se vi odričete nečega što u tom trenutku niste ne imali, a kad neko dođe vi dobijete deo toga, podelite s njim. To je koncept slobodnih zona. I treća vrsta pogodnosti je to koje mi dajemo kao preduzeće za upravljanje slobodnom zonom, mi dajemo čitav set različitih pogodnosti za naše servise, niske cene naših servisa i veliki broj servisa koje nudimo u provozu roba nisu nam istu. Tu je šta sve? Znači, svi mogući utovari, pretovari, rastovari, jedno. Skladištenje različitih roba, drugo. Izdavanje prostora za proizvodne firme. Izdavanje prostora za firme koje se bave trgovinom. Posle toga organizacija transporta, dosta važna stvar, znači možemo sa bilo koje tačke zemlje neko ugleda da prevezemo ili odvezemo robu naših korisnika i tu imamo isto konkurentna cena, jer recimo jedan od najvećih korisnika naših usluga je Tigar Tires, znači koji inače ima međunarodne tendere, pa mi učestvujemo na međunarodnom tenderu na kome dobijemo deo tog kolača, znači imamo konkurentne cene i dobar servis oko toga. Tako da, onda imamo špediterske usluge, posredovanje kod carinskih organa, izrada dokumenata za carinsko posredovanje. Tako da, znači, sva ono carinjenje, uvoz, izvoz, mi radimo za naše korisnike. I sad, kad dođe korisnik u slobodnu zonu Pirot, on u tom trenutku može da dobije čitav set usluga po ceni koja je konkurentna i te usluge su kvalitetne.
Ja moram da kažem da mi moramo još da popravljamo kvalitet naših usluga, naročito u špediciji. Znamo gde su, uvek može bolje i uvek od nas i traže bolje, ali pošto je nama partner u tom poslu, znači korisnik naših usluga je jedna multinacionalna kompanija, mi pardon kažem, time se na neki način učimo. S druge strane i Tigar AD je isto firma koja radi po takvim standardima i onda mi onda kao pružioci usluge pružamo takve standarde. To su tri vrste pogodnosti. Plus primenite i onu četvrtu gde, koju još nismo primenjivali mnogo, ali jeste primenjena kod 1. maja, ali kažem ne u full obliku, da država da direktnu nekome direktnu za radno mesto, direktno plaćanje, direktnu donaciju novčanu, subvencija. Onda vi na jednom mestu ste skupili sve mogućnosti. Evo i 1. maj je u granicama slobodne zone. E sad, pitaću vas sledeće, vi ste deo Srbije, vi ste u ovih 15 godina ubeđivali da je to dobro. Sad me interesuje, ja sam ovde napravio dva pitanja, pogodnosti koje nudi vlada Srbije i vlada Srbije politika prema slobodnim zonama, nešto ste na početku rekli da menjaju politiku, ali ovo je vaše. A šta sad vlada slobodnim zonama? Pa evo da vam kažem, vlada daje taj zakon... Da li vas vezuje ponekad, da li zaustavljaju? Moram da priznam da sam nezadovoljan sadašnjim novim pristupom vlade, verovatno je to moralo tako da bude. Mi smo u prethodnom periodu uspeli da napravimo jednu pogodnost koju recimo imaju sve prve zone u svetu. U ovom časopisu Financial Times koji je rangirao 50 slobodnih zona gde je nastavio na 41. mesto, to je naš najveći uspeh, on je posmatrao 600 slobodnih zona u svetu, 50 je objavio i mi to dosta eksploatišemo sada u propagandnoj aktivnosti. Mi smo 41. mesto. Na prvom mestu su dve zone iz Abu Dhabija. Jeste bili to? Da. Jabal Ali slobodna zona. Prva je znači iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, ne iz Abu Dhabija, nego znači te prve dve zone, a posle toga još tri iza njih, kod njih su svi porezi državni, opštinski, sve nula. Ja sam se dugo borio da i mi to uspemo da uradimo i to samo za nove korisnike, da privlačimo nove korisnike time što ćemo reći svi porezi su nula. Dođite, uposlite naše ljude, donesite, i što nije najvažnije uposlite ljude, nego donesite nove tehnologije, zato što mi tehnološki, Srbija strašno tehnološki nazaduje, zato što i naši ljudi nemaju kontakte sa novim tehnologijama, a nove investicije donose nove tehnologije. Mi smo uspeli da sa prethodnom vladom donesemo nov zakon o porezu na dobit i da 10% poreza na dobit u slobodnim zonama bude nula. Imali smo veoma veliko interesovanje stranih investitora. Onda smo to je trajalo samo 10 meseci, nažalost, i nova vlada je tu ukinula tu pogodnost i uvela je jedinstveno 15% svuda i u zonama i van zonama. To mislim da je dosta veliki udar bio na naše pokušaje da dovedemo investitore, zato što, evo, na primjer, konkretne primjere ću da govorim, ne govorim kao političar, nego govorim kao privrednik. Ja sam išao u Indoneziju i razgovarao u pratnji, to jest, ja sam bio u pratnji indonežanskog ambasadora koji se ovdje u Srbiji, gospodina Samsona koji je posjećivao i Pirot i bio i primjer komori Niša i tako dalje. Jedan vrlo, vrlo vispren čovjek, pun ideja. On je mene vodio u pet najvećih, čini mi se, kompanije u Indoneziji, koja u Indoneziji je 250 miliona stanovnika, to je 7. ili 8. ekonomija u svetu. Posle toga kad smo se skupili svi na večeri, onda je on konstatovao, vidite ovde sede sada direktori firmi koji zapošljavaju 500 miliona ljudi. Znači ja sam razgovarao s njima. Ja sam njima govorio, koje su, kao i danas vama, koje su sve pogodnosti da rade u slobodnoj zoni Pirot. Normalno morao sam da govorim i o slobodnim zonama u Srbiji, ali u svakom slučaju ja uvek prvo stavim Pirot, jer to mi je osnova. Zamislite sada, to su firme koje prave svoje planove na 5 ili 10 godina. Oni su rekli da će poslati tim stručnjaka koji će doći da pogleda to, da vide koji su njihovi planovi, recimo jedna od tih firmi i veoma velike, Indofood, ogromna kompanija koja se bavi veoma različitim i veoma unosnim poslima. Kad oni sad dođu, ako dođu, normalno, nadam se da će doći, to je bio naš cilj da dođu, mi ćemo morati kažem, pa izvinite malo, nažalost, 10 meseci nam je trajala mera, ali više ne traje. To misli da je naš autogol vlade, zato što ako donesete meru, dajte bar 5 godina. Tako je, mala digresija. Kako dođe koja vlada poništava ono prethodno i traži nova rešenja? Nema kontinuiteta za vas, prevednik. Nažalost, to smo probali sve da uradimo. Mi razgovarali s ministrom i tako dalje. Međutim, tu su sad verovatno postojale neke stvari koje ja ne moram, mislim... Pa zar je, Mlađan je bio i ranije i sad je tu.
tako je, ali eto on je, nažalost moram da priznam da ovog puta nije podržao ovo naše. Mi smo ga pritiskali jako, ali on je odoleo. A u svakom slučaju, on gleda širu sliku. S druge strane ga je neko. On gleda širu sliku finansijskog stanja Srbije, tako da ja ne mogu da to zamerim. Ali ja kažem, u mom delu posla, malo je neozbiljno da donesete jednu meru, a posle toga je proglasite, to je donela prethodna vlada, onda je ukinete, a mi koji smo se trudili da tu meru promovišemo i dovedemo investitore, odnosno od toga ostanemo onda na suvom. To, znači, evo što sam pričao do sada, pričao sam o finim i dobrim stvarima, ali, nažalost, normalno u svakom poslu postoji one koje nisu dobre. Svane Kostiću, čaj se ohladio, obično na 15-20 minuti ide jedna muzička numera, ali vi ste ovo sve u jednom dahu rekli, zahvalan ste sagovor. Radio. Radio Plus 90,3. Pressing. Pressing. Minuta, dragi slušalci, do 10 časova, razgovarat ćemo, nećemo gledamo sat, mada gospodin Kostigurno ima u svom planu još dosta toga, ovaj emisija obično traje sat vremena, ali obično produžimo. Dakle, samo da zaokružimo ovaj deo o kome ste govorili. Sa ovakvim načinom, slobodna zona u ovom trenutku u svom prostoru, koji se širi, o tome ćemo pričati, ima? Pa mi imamo sad 9 proizvodnih kompanija. Od tog 5 malih srednjih preduzeća imaju svoje proizvodnje. Evo ovih dana smo predpisivanje ugovora sa 2 još dodatne. To su snabdevači, nisu to velike kompanije, ali su snabdevači Tiger Tiresa kao njegovi dobavljači koji rade različite radove, elektromašinske radove i ostale. Tako da mi smo izgradili određen količinu prostora, nekoliko objekata koji sada na taj način izdajemo. Kad god napravimo, skoro smo završili jedno, odmah ga izdamo. Tako da imam stičan utisak da brownfield investicije brže prolaze ovde u odnosu na to da se investitori u ovim teškim vremenima odlučuju da sami grade nešto. Znači, to mogu samo veliki, a ovi manji bi više rentirali pa da vide kako će da u poslu da se snađu, da bi posle toga rešavali svoje druge planove. Mi smo u okviru toga prodali deo zemljišta slobodne zone, a što je u stvari naš cilj, da infrastrukturno opremamo zemljište i prodajemo ga investitorima. Mislim da taj cilj time postižemo, prodali i Tiger Tiresu, da on može da sada uradi svoju novu investiciju i to je najlepše nešto se Pirotu i moglo da se desi, 170 miliona investicija. 700 radnika, da. Tako je, to je prava stvar i to je jako dobro. To je dobitak za sve. I mi tu učestvujemo u tome, evo, i prodajemo zemljište i davanjem režima slobodne zone. Sad bismo na neki način želeli da nastavimo otkup, ićemo otkup prema ATP-u. ATP-u zgrada je u vlasništvu države, vjerojatno ćemo s njima dogovarati oko te kupovine, jedan je bio konkurs i vjerojatno će se napraviti još jedan. Zemljište je, koliko znam, vlasništvo radnika, mi s njima pregovaramo oko toga, tako da polako otkupljamo drugi, znači ono što smo prodali, sad otkupljamo novo zemljište i s njim bismo želeli da isto infrastrukturno opremimo, jer ono nije dobro infrastrukturno opremljeno i ponudimo ga novim investitorima. Ali što, izvinite, ovo što opština, industrijski park, taj deo... Tu smo kupili već. Mi smo kao... Tu su kupili, nekoliko kompanija su kupile, slobodna zona je tu isto uzela određen deo zemljišta na kome planiramo da gradimo novi objekat, tu je D-Company iz Babušnice uzela, okay, već podigo konstrukciju. To sam teo posebno da vas pitam, jer D-Company... Podigo je konstrukciju tamo, da, i to je polako se to... Kako je njegov plan? Će. Pa ja mislim isto da ima plan da neke proizvodne aktivnosti radi, da su njemu većina radnika je iz Pirota, tako da on vjerojatno hoće da kombinuje deo radnika iz Pirota, deo radnika iz Babušnice. Tako da, međutim, onda smo došli, dolazimo do Nišave tamo i nemamo više mesta. Tako da, u dalje budućnosti razmišljamo o nekoj novoj lokaciji. Normalno ovo sada da zaokružimo, da završimo za sledećih 5 godina i... Još jedna veoma, veoma važna stvar na istoj lokaciji, sa opštinom radimo zajedno, to je opštinski projekat u kome mi pomažemo da se radi, imamo svojih interesa, to je projekat intermodalnog terminala. Tu smo uspeli da od Municipality Infrastructure Support programa, podrške opštinama, dobijemo izrađenu studiju izvodljivosti, feasibility studiju. Pa ja vjerujem da je na vrednosti negde oko 1 milion evra, nije izražena novčano, izražena je u radu i ta studija je ovih dana predata.
Sljedeći korak s njima je što žele da nam pomognu, pošto je dokazana isplativost iz te studije, vrlo ozbiljno urađena studija, dokazana isplativost izgradnje intermodalnog terminala u granicama slobodne zone, onda oni će nam pomoći prevedeno, da se rade projekti. Samo da vas zamolim, prevedeno. Šta je to? Da, šta je to obično slušalce? To slušalce? Je pretovarno mesto. Znači, to je mesto gde bi se robe pretovarivale sa železnice na drumska vozila i sa drumskih vozila na... A sad ću vam reći što to pomaže, zašto to pomaže Evropska unija. Evropska unija ima takozvani program zelenih koridora. To podrazumeva da se što više robe skine sa autoputeva i popne na železnicu. Bravo, da onda oni idu, da, prvo rasterećuju puteve i njihovu eksploataciju, znači, čini dužom. Onda, normalno kad dođe ovaj deo naši struja, ali onda se ide na struju, a ne ide se na fosilna goriva, znači štedi se energija, štedi se životna sredina. Tako da je to opšti isplativ projekat. Taj projekat, u stvari, mi želimo da budemo deo jedne mreže tih intermodalnih čvorišta i mi smo se prvi u Srbiji na neki način potrudili da u prostornom planu Srbije uđemo kao tačka, nismo bili pirat, nego smo se mi potrudili da je stavimo, to je bio uslov da nam Evropska unija pomogne, onda su oni pomogli. Sada se spremaju da pomogu time što će uraditi projekte. Kad urade projekte, opština treba da otkupi zemljište i ja se nadam da ćemo posle toga biti potpuno sa projektima, sa izrađenom feasibility studijom, sa projektima i sa zemljištem, moći ćemo da konkurišemo i normalno sa ovim da se donese odluka o pristupanju, o datumu za pregovor Evropske unije, da se mi kandidujemo za IPA 3 komponentu. E, ta IPA 3 komponenta, u stvari, to je jedan fond Evropske unije gde su veće pare. Onda bismo mi potražili 12 miliona evra da izgradimo taj intermodalni terminal u Pirotu, on bi bio vlasništvo opštine. Gde bi se locirao? On treba baš da se locira tu pored ATP-a. Znači, u produžetku, da, tako je, pored železnice. Znači, imali smo, prvo jedna ideja bila pored Miševa, ali tu je trebalo deponija da se sklanja, sad smo malo napravili drugu lokaciju, a u stvari to će biti u granicama slobodne zone, na obodu industrijskih aktivnosti i mi ćemo tu moći, znači, da napravimo kontejnerski terminal, moći ćemo da ponudimo našim korisnicima i Tigar Tajresu i Tigar ADU i ostalim našim korisnicima brze pretovare rova, brze logističke operacije, skladišne prostore, odlazak, znači, njihovih roba na voz ili dolazak njihovih roba vozom, znači sve ono što u stvari je u najsavremeniju logistiku, najsavremeniju organizaciju transporta. Pa posle toga ćemo ponuditi kada bude gotov autoputni koridor u 10. Samo da ispitam, koja je suma, koja je vrednost? 12 miliona evra plus možda 3, pa da bude 15 miliona evra ta vrednost. Mi normalno taj novac nemamo. Evropska unija? Mi ćemo, da, normalno sada kada imamo da je Evropska unija uradila projekat i kaže ovo je isplativo. To su oni sami radili. Dobro. Posle toga oni uradili projekte. Znači, oni, onda mi se nadamo da kad neko tim putem ide, da je lako dokazati da onda treba to i uraditi što su oni planirali. Tako, mislim da smo se tu naslonili na pravu stvar kako treba to da radimo. Normalno treba vreme, 5 godine je najmanji period. A umeđu vremenu se dešava još jedna stvar. Završili ste autoput koji je samo 300 metra udaljen od toga. I sada zamislite one koji se bave provozom roba. Oni, ne samo što će korisnici slobodne zone da svoje robe brzo stave na autoput, dotidnu što dalje i što brže da dostave svoje robe ili da im dođu repromaterijali, nego će oni koji prolaze koridorom 10 imati jedan punkt gde će moći da izvrše svoje pretovare i različite servise iz oblasti logistike da imaju. Ja se nadam da će to biti prava stvar, uveren sam u to. Naročito se radujem što je feasibility studija koju nismo mi radili pa navijali, pokazala da je to isplativo, da je naša ideja isplativa. To je, mislim, dosta važna stvar koju treba u sledećem periodu radimo i tako tu bismo zaokružili, znači, industrijski park sa slobodnom zonom, znači sve ovu režimu slobodne zone od 1. maja pa od ATP-a, onda imamo taj logistički terminal, onda smo za jednu lokaciju završili. Posle toga bismo vjerojatno trebali da potražimo neku novu lokaciju za Greenfield. Gospodine Kostić, iz vremena kada smo bili mladi, obično se govorilo da smo slepo crevo tu negdje na kraju. Pirot traži svoju poziciju, Pirot je na interesantnom mestu definitivno, kad bude koridor, kad bude gasovod, imamo na posad vremena 2 aerodroma. Ovo što radi Slobodna zona, probila je Pirot daleko, tu je Tigar Tires, nadamo se i korporacija Tigar. Sad polako prelazim
da razgovaram sa vama u širem smislu kao privrednikom, ali i Piroćancem. Pirot ima sigurno budućnost ovakvim razvojem. Pa vidite, ovaj, ja sam u isto vreme sada ili skoro predsednik regionalne privredne komore Niš. To je sled, ajde, već vezujemo i to. Da, ali i time, mi, sad podatke koje su meni dostupni... Mi smo u ovom trenutku bolje od Nišlija, ili tako? 25% uvozno izvoznih aktivnosti ide iz Niša grada. Ostalo je Pirot i Prokuplje. To je katastrofalna situacija za Niš. Znači, ja sam uputio pismo gradonačelnika Niša gde sam tražio sastanak oko stvaranja strategije razvoja jel, ovaj, i normalno regiona, ali naročito sa osvrtom na Niš. Očekujem da ćemo imati taj sastanak. Mi iduće nedelje organizujemo tamo jedan sastanak sa USAID-om i posle toga investitorski klub koji smo napravili gde su najveće izvozno-uvozne firme članici investitorskog kluba Tigar Tires, Tigar AD, Philip Morris, Leonis Prokuplje, Gramer iz Aleksinca, Jura korporacija. Imaćemo posle sastanka sa USAID-om popodne sastanak sa Vericom Kalanović koju smo zvali samo da učestvuje na investitorskom klubu, znači regionalne privredne komore Niša. Situacija je katastrofalna. Pirot jeste mnogo bolji sad od Niša u izvoznim aktivnostima, normalno zahvaljujući kompanijama koje ovde ima. Ali to nije normalna situacija. Zato što svi kad se setimo... To nije dobro za Niš. To nije dobro to za jug Srbije. Tako da, je. Dobra tako priča, je. Ali... Evo sad, jeste bili ovo Dačić kad je bio... Nisam bio, bio sam na putu. Da, ali bili su moji iz komore potpredsednik i mi smo već vidim da je opština Pirot reagovala, već sam dobio dopis u kome traži skupljanje projekata koje bi se sada centralizovano i okrenuti razvoju juga. Mislim da su, da je vlada Republike Srbije odlučila da malo više povede računa u jugu. Vojvodina je dobro razvijena, svi žele da idu u Vojvodinu, zato mi ovde moramo da damo mnogo veće pogodnosti da taj koji bi otišao u Vojvodinu ne otide tamo. Ako tamo daje 1000 evra po radnom mestu, ovaj mora da da 10. E, da bi taj sad došao. Vas pitam kao i predsjednika Privredne komore i Piroćanca, čuli smo o pogodnostima, o rezultatima slobodne zone. Šta treba budu dalje naši aduti ovde na, na ovom prostoru? Pa evo da vam kažem, mi sad kad napravimo kada ove industrijske aktivnosti pola 1. maja već je data Akamuri. Njima treba pomoći maksimalno i država je pomogla, isto je dala program da oni stanu na noge i da dobro rade. Ostalo je hala trikotaže i deo zemljišta 1. maja koje treba da nađe strateškog partnera. Mi svi u tome učestvujemo, svako u svojoj oblasti. Ja kako neki investitor dođe u slobodnu zonu, ja ga odvedem tamo. Normalno, ne, svi koji dođu veoma mali broj i ostane, normalno ljudi traže šta je njima najbolje, najbolje pogodnosti, a dosta zavisi od državne podrške u tom smislu. Znači, tu, kad to zatvorimo i završimo priču, mi treba da tražimo novu lokaciju za Greenfield investicije i da polako nudimo većim kompanijama, možemo i malim i srednjim preduzećima, ali da grade svoje nove objekte, jer ovaj deo smo da već napunili. Ostaje Stara planina, znači kao nešto što bez velike državne pomoći razvoja infrastrukture neće. Kakva je to vaša vizija? Pa ja mislim da bez razvoja infrastrukture, bez puteva i ostale infrastrukture, struje... A to mi sami ne možemo da gradimo. Ne, to mora da bude državni projekat, ali ono trenutka kad napravite puteve do Vrtiboga, onda može da se nadate će neko doći da, da tamo čuva ovce ili druge životinje. Znači, ako mlad čovek koji bi mogao onda za sat vremena da siđe u Pirot i da bude ili da ode negde drugde, da se uključi na koridor 10 i dođe u Sofiju ili u Niš ili u Beograd, a u isto vreme da bude farmer, njemu to treba. Znači, razvoj infrastrukture će omogućiti razvoj Stare planine, a to je veliki potencijal, svi mi znamo. Ja uvek pričam kad sam negde da mi imamo jedan veliki usud Pirot, da recimo Kina i ostale zemlje koje imaju velike proizvodnje teško prave brend, robnu marku, ali imaju puno proizvoda, a onda utroše mnogo novac da naprave robnu marku, a mi imamo jedan usud da imamo robnu marku, a nemamo proizvod, jer vi ne možete, nemate, imamo pirotsko jagnje, nemamo dovoljnu količinu, imamo pirotski kačkavalj, nemamo dovoljnu količinu niti dovoljnu kvalitet, imamo pirotski brend, to je robnu marku pirotsko ćilima, nemamo pirotski. I onda, To je naša teza, mi o tome govorimo, znam da je neki Francuz dolazio i rekao dajte mi toliko i toliko kvadratnih metara ćilima, mi smo belo gledali. S druge pak strane, i što se tiče tih resursa koje treba, sirovina koje treba uradimo, u stvari to je put ići na tu stranu.
Pa jeste, mislim da je, da je razvoj Stare planine u svim delovima poljoprivrede, nisam stručnjak za poljoprivredu, ali u svakom slučaju mislim da je to sledeća noga, pored industrijske, da bude i ta noga razvoja Pirota. A što se tiče sad regiona, juga i područja koje obuhvata regionalna privredna komora Niš, u Nišu je jasno šta treba da bude, treba reindustrializacija da se napravi, o njoj se samo priča, ništa se ne dešava. Nažalost, mnoge teme, evo vi ste iz ove oblasti, verujem da ćete se složiti sa mnom, manje važne teme su mnogo interesantnije i onda... Nažalost, tako, lakše, idu lakšim putem. Tako je, i onda na prvoj strani nemamo proizvodnju, imamo neke druge strane, na prvoj strani novina, na sedmoj strani, osmoj, tamo se priča o proizvodnji, a ja se sećam vremena, eto da se setim u naših vremena kad smo mi bili mladi, da je u to vreme vlast bila izmislila Alidu Sirotanović i koliko je šta proizveo. Imala petogodišnje planove, imala radne akcije, animirala ljude da stvaraju novu državu, da stvaraju novu proizvodnu državu. Mi to treba da na neki način mi promenimo, da evo, mi iz komore pokušavamo sada da to stavimo kao osnovne vrednosti i o tome često pričamo i imat ćemo jedan ceo program sad koji to radimo, da osnovne vrednosti u regionalnoj privrednoj komori područja koju pokriva Prokuplje, Niš, Pirot bude promovisanje proizvodnih aktivnosti. Da. I ekonomije. Vraćam se na slobodnu zonu. Statusno, kako gledate dalji razvoj slobodne zone, vi ste deo Tigra, da li recimo postoji neka mogućnost da slobodna zona bude sama sebi dovoljna kao svoja institucija? Se ne, mi smo akcionarsko društvo u kome su postoje više akcionara. Većinski vlasnik je 75% je vlasnik Tigar AD. Da. Skoro 14% je vlasnik opština i ostalo su mali akcionari do 100%. Mi ćemo verovatno imati skoro i promenu tog akcionarskog dela u nekim delu, zato što ćemo ići u otkupe akcija, ići ćemo u neka nova ulaganja, tako da mi kao akcionarsko društvo uvek smo bili nezavisni. Mi na kraju godine... Imate organe koje... Na kraju godine, znači preko naših organa upravljanja, imamo nadzorni odbor i skupštinu, pre smo imali upravni odbor i skupštinu, mi našim vlastnicima... Jel vam se meša većinski akcionar u... Ne, samo pomašu. Ne mešaju se, jer suština cele stvari je sledeća. Na kraju godine se vidi ko je šta radio. Da li imamo za dividendu, ono odlučuju da li uzimaju dividendu ili reinvestiraju i da li smo to pozitivno radili. Slobodna zona je radila od svog početka pozitivno svake godine i svake godine ima sve veći i veći. Što se ne može kazati za neke druge slobodne zone. Pa da, da. I, ali znači i na kraju godina mi polažemo račune. Za to vreme i opština i Tigar AD u svim trenucima, normalno u poslu se dešavaju mnogo različitih stvari i lepih, a nekada postoje krize, smo imali samo podršku i zajednički rad na tome. Ako sam dobro razumeo, jedan od vaših narednih ciljeva je da se proširite. Da li nešto postoji od ciljeva što mi niste rekli, a što bi bilo veoma značajno, gledamo u budućnost? Pa da vam kažem nešto, kad bismo ovako, ja razmišljam, kad bismo na novoj nekoj lokaciji imali novac da otkupimo jedno 200 hektara i onda dovedemo još jednu multinacionalnu kompaniju, to je moja... Poput Tiger Tires. Da. I onda onda bismo bili potpuno sigurni u ekonomsku budućnost Pirota, a onda bi to uslovilo da mi ne budemo na 41. mestu, nego na nekom malo boljem. To je ovaj moj cilj. Da. Dobro, sad ću vas pitati ono što je trenutno aktuelno. Vaše ime i prezime je pominjano da budete potencijalni direktor korporacije Tigar. Malo pre ste mi van programa rekli da ste prvo prihvatili, a potom bili nečim nezadovoljni. Gospodin Đanadić ima danas prvi radni dan. Ja mu čestitam na tome i pružit ćemo maksimalnu podršku. Sad ću vas pitati, vi ste u toku sa svim tim, najpre o vama, a potom može li ti gar da se iščupa iz svega ovoga? Kako da ne? Ajde, da odgovaram. Obrnuto, da. Može. Tigar apsolutno može, Tigar ima jako dobre programe. Sad, to što je u finansijskim problemima, to je jedna stvar, s druge strane... Ne, ali šta znači to kad se kaže u finansijskim problemima? To rešavi problemi, nagomilani krediti, uzimani krediti. Pa evo, država je ta koja će sada pomoći time što reprogramiranjem... Ovo, 15+5. Da, reprogramiranjem dugova od kratkoročne na dugoročne kredite da pomogne baš u rasterećenju toga. Kad sam bio ponuđen, vrlo detaljno i vrlo ozbiljno to se gledao, imam ja odgovornost prema Tigru, ja sam u stvari celog života radim u Tigru na poslu direktan, da, tako je, i moja porodica živi u Tigru i moja žena radi u Tigru. I bio sam stipendista Tigra, znači na kraju krajeva Tigar je nama ovde nešto što je najsvetlije u oblasti naših razmišljanja o poslu.
Kada sam izanalizirao šta treba da se radi, ja sam čovjek koji voli ovako brže stvari. Nisam, čini mi se, neko koji je za... jako sve projekte koje radim su dugoročni, ali nešto što radim želim da bude brzo. Ja sam analizirajući... Dinamično. Da, zajedno sa predsjednikom, mi smo imali sastanak u Ministarstvu financija, ja sam izložio moj program, šta bih ja mislio da treba da se uradi i šta bi za to tražio od Vlade Republike Srbije, Ministarstva financija, da ona omogući. To je jedan paket mera. Nije važno, mislim, sad to je jedna poslovna stvar i ne moramo o tome pričati detaljno. Onda nisam to dobio u potpunom, znači, onako kako sam ja zamislio. Onda sam ja rekao, ja onda nisam siguran da bih ja umeo da to na neki drugi način radim. I tako da nije to bilo ništa, ja sam znači prihvatio, nisam rekao ne, ali s druge strane nisam uveren da ako mi ne bi bilo to ispunjeno što sam ja tražio za Tigar, normalno, da Vlada Republike Srbije još određene neke stvari pruži, onda nisam bio najuvereniji da to mogu da uradim. Ja sad se nadam da je gospodin Đenadić dobio deo tih stvari. Sad ću da vam kažem, da gospodin Đenadić, vi znate, prvi odbio, da je bilo novog pritiska, pregovora i tako dalje, on je bio u ministarstvu. Pretpostavljam da je još nešto dobio, jer juče prva njegova rečenica bila je, zahvaljujući Ministarstvu financija, ja sam prihvatio. Odlično, da. To ćemo vjerojatno čuti i vidjeti, i ako je za to da se čuje i vidi, ali u svakom slučaju... Vi ste se sresti s njim, sigurno. Ja, normalno, sigurno. Ja apsolutno pružam podršku i hoću da je pružim njemu i celom rukovodstvu Tigra i sadašnjem, kao što sam i do sada bio apsolutno posvećen tome da u svom delu posla dajem maksimalni rezultat. Nadam se da je to što smo tako pregovarali, nije sada važno kadrovsko rješenje. Važno je šta je Vlada Republike Srbije želi, da, to je Ministarstvo financije, može da pomogne Tigru. Jer to je najvažnija stvar, znači da smo mi u tim pregovorima podigli nivo podrške koju treba da ima i vetra u leđa koje treba da Ministarstvo financije. Da ste Dinkić, šta bi uradili prema Tigru, da ste Đenadić, šta bi uradili? Praktično vas pitam. Ne mogu da kajem da sa Đenadića su me nudili, pa nisam, znači ne dobro, mogu... Dobro, ali evo, čovjek, on sedi tamo. Čovjek će sigurno, mi ćemo njemu pomoći, to jest ja i... Slikovito pitam, a da, u stvari vaš stav očekuje. Da sam Dinkić, ja bih... Znate šta je rekao kad je bio tu? Da, znam šta je rekao čovjek, šta su u tom trenutku, on je i odmah i odreagovao sa određenom... 200 miliona, ali to otišlo, to je već odreagovao. Da. Da sam Dinkić, prvo bih na neki način se bavio time da snabdim Tigare repromaterijalima, što počnem brže proizvodnju, da bi mogao sam da stoji na svoje noge. Normalno, ovaj deo što je sa bankama, to je već smatram da završenim, pa ga ne stavljam u prvi plan, to je isto jako važna stvar. Drugo, razgovaraju je vjerojatno i napravio i neki jači razgovor sa poveriocima koji bi trebalo da se strpe, jer svi Tigrovi programi imaju šansu. Od najmanjih do najvećih, svi su osposobljeni. Ja sam potpuno uveren u to, potpuno uveren. Da imaju tržište, kako da ne. Kvalitet samo ih treba, samo ih treba organizaciju pustiti da svako radi svoj posao i da posle toga na kraju godine odgovara za rezultate svog poslovanja. A ne treba im se mešati u posao, ne treba im sputavati, ne treba im otežavati, treba im omogućiti poslovno okruženje svima, da oni na kraju godine, pa i na kraju sledeće godine, izađu se rezultatima i kaže mi smo to i uradili, a onda će da cela korporacija da bude bolja. Očekujete Đenadićeve korake, koje prve? Pa mislim da će, prvo je ovo sanacija, što kažu, pretpostavljam da će da, ja ne mogu da govorim. Jer kažu kad on dođe moće da potpiše i da prva ova tranša para stigne, što je jako bitno za, kao obrtna sredstva. Tako je, ne znam da li na Vladi Republike Srbije bio zaključak oko toga, tu treba da bude zaključak da bi se omogućilo ovo sa reprogramiranje duga banaka. Vjerojatno će to sad ide svim tim putem, pošto je Vlada na taj način stala. I mnogo je važno da je Vlada stala ovde i zaslužio je Tigar da stane, jer mi smo toliko godina... 1. maja. Toliko godina uplaćivali poreze i država je na neki način mnogo više koristi od Tigra nego što je, recimo, novac je mnogo više odlazio nego što je ostaje u Pirotu. Tako da je sad došlo vreme za ovo, jer takva je teška situacija u svetu i svuda, a ja duboko verujem da ćemo svi zajedno svako iz svoje oblasti da se potrudimo i da to bude ko što treba. Gospodine Kostić, vraćam se početku ovog razgovora. Drago mi je da ste kao Piroćanac u mnogo čemu uspjeli, pokazali izuzetne vrednosti, i ono što sugestivno ću sad da konstatujem za kraj, to je da vi smatrate da Pirot ima i prirodne i ljudske resurse
samo da se malo više zbližimo i poštujemo da možemo još brže napred. Pa ljudske, nažalost, nemamo dovoljno zato što se naša deca odlaze. Evo, oba moja sina rade u Beogradu, sami našli posao, rade, znači u Beogradu može neko da nađe posao. A ja ovdje svakodnevno se susrećem neće dođe sa time, ne hoće, ako mi stvorimo uslove. Znači ja se osjećam tu krivim, nisam im stvorio uslove da dođu. Takav utisak imam. Evo zašto. Ja svakog dana imam najmanje tri poziva ili tri direktna kontakta s ljudima koji traže posao. Ja tim ljudima više ne znam što da kažem, primim svakoga, porazgovaramo, nađem vremena za to, a prosto me sramota jer oni misle da ja u nekom trenutku raspolažem nekim radnim mjestima ili mogu da pomognem. Pa kao ti možeš, jednom jesi, drugom nisi, a ne Bože, recimo što se dešavalo, nekad je uspjet čovjeku nekome da pomogne, nekad onda se to dobije jednu sasvim drugšiju dimenziju, znači hoćeš nekome, nećeš. Nije tako, pa ceo posao sa slobodnim zonama koji radim, on je usmjeren tome da privučemo nekoga i da povećamo uposlenost. I onda se osjećam jako dobro kad razmislim o tome da smo mi uticali na očuvanje radnih mjesta u Tigru i Tiger Tiresu, da smo sa Tiger Tiresom postigli da nova investicija, ne mi, to je deo priče, ali i naši deo priče, da smo mi dali svoj doprinos. Uslovima ste omogućili bolje poslovanje. Sigurno i tu postoji neki procenat tako. Nisam vas pitao koliko ljudi radi u slobodnoj zoni, vi ste veoma racionalni. 26 ljudi radi, samo. Ali imamo, da. Ali imamo sve službe ove koje sam malo pre spomenuo, i službe špedicije, i sve službe kao firma. Ja ću vam pitati, Vladana Vasića, u ponedeljak, i vas, i vi, on ste ljudi koje znaju i u Srbiji, i u svetu. Malo koristimo, ajde tako ću da kažem, poznate pametne Piroćance u svetu. Mi nemamo taj spoljni lobby. To su sada, koliko se sjećam, vi novinari ste to nekoliko puta pokušavali, ali institucionalno nikad nije napravljeno. Pa u krajnjoj liniji nekad i kad se naprave pojedinačni, kad se naprave pojedinačni, ja sam, evo moje iskustvo, naprave se pojedinačni, oni imaju dobru volju, žele nešto da urade, a onda posle toga, šta ja znam, vjerojatno i oni idealizuju sredinu u kojoj se vraćaju ili koju posete iz inostranstva, pa onda imaju veće očekivanja za neke druge stvari, pa se pomalo razočaraju, pa se opet vrate. To sigurno treba raditi institucionalno, ali malo pre nisam završio. Znači, mi ljude treba da vratimo, našu decu, da vratimo, koja se ovdje imamo vrlo pametnu decu, koja svuda postiže odlične rezultate, mi treba da ih vratimo. Kako ćemo ih vratimo? Da im pružimo uslove da mogu da rade i da zarade. I da rade sa novim tehnologijama. Onog trenutka kada privučemo još neku kompaniju da ovdje i kada ta deca po meni vide, a i za moju razmišljam tako, kada vide da nema lepšeg mesta i prirode lepše za život nego Piratus, ali ako bi normalno mogli da imaju kontakt sa savremenim poslovima, da sebe dokažu i sa novim tehnologijama, ako im mi to omogućimo, da nema lepšeg da upali auto od 10-15 km dođe u srce Stare planine, u nedirnutu prirodu gde god želi, ili da ode do jezera, ili da može da ispuni sve svoje ambicije kao mlad čovjek i mlada porodica, isto za čuvanje dece je izuzetno prostor. Sa svim onim što smo radili, zdrava životna sredina, ja mislim da nema lepšeg mjesta, ali mi nismo stvorili mogućnosti da oni ostvare radna mjesta. I sad oni pričekaju nekoliko godina, ode za Beograd i nađu za čas. Da. Tu je i država ili odu van. Ona koja treba. E sad, ovaj program o kome se priča, pomoć Jugu Srbije, koji je sada počeo na neki način onim sastankom u Nišu, mi ćemo se potruditi, normalno, opština Pirot, koliko vidim, već je upitala taj dopis, to je jako dobro, jako brzo. Tu i kao predsjednik Privredne komore možete da gurate. Mi ćemo iz komore da isto tako odgovorimo na sve to i da budemo deo te priče i da probamo, da kažemo, ajmo malo sada razvijemo Jug Srbije, Vojvodina svaka čast, ali ona je sad stekla jako dobre preduslove, veliki broj dobrih investicija otišlo u Vojvodinu. Ja gledam slobodnu zonu Zrenjanin, tamo su otišle prave investicije, slobodna zona Subotica, otišle su prave investicije. Znači sad je malo vreme da država regionalnim merama regionalnog razvoja kaže, sad otinite tamo, daćemo vam više, daćemo vam bolje, izgradite fabrike tamo. I to je regionalni razvoj. Gospodine Kostiću, kraj ovog razgovora, ja iskreno izražavam zadovoljstvo što ste ovde, prvi put ste, malo je bilo teško nađete gde smo. Ostavljam da mi nešto kažete bez da vas pitam za kraj.
Pa ništa, evo, samo eto, želim da na neki način prenesem jedan entuzijazam, jednu veru da mi možemo ovde napravimo bolje mjesto za život u Pirotu. I evo, ja sam se posvetio sam na to, nisam uvek zadovoljan, ali s druge strane, znam da mnogo ljudi nisu zadovoljni, ima mnogo neuposlenosti, to je, mislim, najveći problem i meni kad se susrećem s njim, ali s druge strane, svi moramo da se potrudimo da budemo jedan tim koji će da uzdiže stvari. Malo mi smeta u Pirotu taj duh malog mesta koji vrlo lako karakteriše nekoga po ovom i onome, po nekim stvarima. To je ono što mi smeta, što na neki način nije to Pirot kakav sam ga ja vidio u mladosti, ali u stvari to deca i tad ne vide kad su mali da to postoji, vjerojatno i tad postojalo. Mislim da samo povećanjem ekonomske snage Pirota i povećanjem uposlenosti taj duh ćemo da smanjimo. Ova priča o slobodnoj zoni u Pirotu je u stvari priča o vama, o vašoj upornosti, vašoj borbenosti, radu na sebi. Dakle, ništa neće pasti s neba, moramo mnogo toga da uradimo sami za sebe, a potom i za okolinu, za ljude gde živimo. To je to? Tako je. Evo vam ruka, hvala vam lepo što ste gostovali. Hvala vam što ste mi omogućili. Da, što ste govorili za naš radio, za naš portal, i što je direktan prenos, eto i mi sa svoje strane pokušamo da budemo savremeni mediji koji će razumeti zahteve savremenog života i da na takav način negde budemo u toj trci